Kako ste zadovoljni svojo predstavo, predstavo Fenerbahče u današnji tekmi? Ma, vrlo sam zadovoljan, treba pobijediti Panathinaikos, to nije neki svakodnevni posao da igraš protiv Panathinaikos da pobjediš. Dakle, jako sam zadovoljan. S obzirom na to da smo i mi u toj nekakvoj razvojnoj fazi u traženju forme, ali ekipa se dobro ponijela na generalnom cijelom turniru i oba dvije ove zadnje utakmice su bile jako dobro i preko mog očekivanja. Drugo, imamo još tri igrača, veoma značajno, dva centra koji su povrijeđeni, odsutni, jednog ćemo da ubrzo vidimo za jedno mjesec dana u ekipi, a drugi tek u februaru. I imamo Omera Onana, našeg startera na bekovskoj poziciji, koji će početi da trenira za 10 dana. Dakle, imamo još, kao kažem, prostora za napredovanje. U Fenerbahčetu igrata tu dva Slovenca, Vidmar i Preldžić. Kako ste zadovoljni s njihovim napretkom? Jako sam zadovoljan, oni su odlični momci koji dobro treniraju, svakodnevno napreduju. Doprinijeli su već prošle godine rezultatu, dobrom rezultatu ekipe. Ove godine će vjerojatno još malo više, jer su nešto i napredovali. To je jako zadovoljno. Omenjali ste se tudi kot možen kandidat za slovensko reprezentanco. Če bi imeli možnost, da bi vodil slovensko reprezentanco? Sem ja kandidat. Ne, ako hoću, ja sam trener. Ja ne mogu biti kandidat, mogu biti samo trener. Kandidati su neki drugi koji imaju manje karijere za se. Pa bi trenirali slovensko reprezentanco, imeli možnost? Naravno, sam trener reprezentacije Turske do 2010. Ok, hvala vam.